Nataša Panić, danas, da kažemo, ne gost, već domaćin u biblioteci povodom 66. godišnjice. Gospođo Panić, koja je vaša uloga danas? Ja sam danas gost bibliotekar na Zavičajnom i na Dečjem odeljenju. Evo radosti, gosti su nam učenici škole Vuk Aradžić, 4. razred. Mi se lepo družimo, razgovaramo o knjigama i drago mi je da vlada interesovanje za knjigu, deca se raspitaju, posmatraju naslove, bilo je među tom decom i oni koji su čitali moje knjige i eto još jedan dokaz da knjiga ima budućnost. Šta je ono što ste im danas preporučili? Pa pitali su me koje su bile moje omiljene knjige, mi smo čitali, mada postoji jedan mali jaz između njihovog interesovanja i mog, zato što u moje vreme čitali smo neke druge knjige, sada su njihove knjige, većina dece govori o knjizi Gospodar prstenova, verovatno svako vremeno sa svojom literaturu. U ostalom, knjiga treba da se čita kakva god bila, ona ima svoju poruku i pouku i ja sam im danas sugerisala da manje vremena provode igrajući se na internetu, jer internet je i kradljivac vremena, informacije su jednostrane, treba se družiti sa vršnjacima, razmenjivati informacije i tako produbivati svoju inteligenciju.